Pozdrav ljudi, evo mi smo stigli, tu je i Kameni, mi smo stigli iz Grocke, evo uzeli smo opremu za krečenje, znači ovde je poludisperzija, od 25 kila, ovo je za valjak, da, uzeli smo dve ove trake, za svaki slučaj trebaće, nije za svaki slučaj nego trebaće, da, znači dva ova valjka, da zajedno krećemo smo uzeli, znači ovako dve ove. Samo da kreći pa kaže ajde, ono da krećem s tom. Pa da. Ovo je za podloga. Podloga. Za krečenje. E i znači to je to. I četku. Za ćoškove. Koliko je poskupilo sve. Pa da. Bože se oči kao da smo u Americi. Pa da. Ali dobro uzeli smo samo, eto, nismo uzeli toner, nije bilo, znači kajsija, ono što sam htela ja. Ali ne veze, u belo ćemo da okrećemo ono. Da, za početak pa ćemo, posle možemo se, što ostane, da okrećemo. Da nađemo samo taj toner i to. Eto, evo ga i Leo se javlja. Gde si bre? E, oni su ljudi postali drugari. Dođi vamo. Oni su postali drugari veliki, ne kod mene. Nema, oće kod mene. Sedi, ma dobro, Leo je zakon. On voli Lea, Kameni sad hrani Lea, znači to sam mu propustila, isprljao te sve. Nema već, opet. Gde si debeli, i mene isprljao. Eto tako, sad ste videli kako se zove, šta smo radili, vratili smo se iz Grocke, dođi vamo da te ne urniše on sa tim lancem. Vratili smo se iz Grocke. Mi smo super sve organizovali, sve za čas stigli, brzinski, eto to, pa ćemo kad bude topliji dan, vidite kakvi su oblaci, znači samo što ne ljosne neka kiša, ono nemam pojma ni ja, kad bude lep dan, znači onda ćemo snimamo krečenje, da se zezamo malo, da krečimo i kako se zove, ništa, ajde da vam pokažem sad tamo rotkvice, luk i tako to. Ti si slobodan, idi zakuvaj kafu. Šta misliš da je napredovala? Jeste, pocrvenele su rotkvice, juče sam videla. Ima sreće što pada kiša pa ne moraš da zalivaš. Pa to, pa ja prizivam kišu, dodole pevam svaki dan. Aj ti kafu zakuvaj, ja idem, eto pijemo kafu, družimo se, lepo provodimo dan, a evo da vidimo kako su danas rotkvice, jer sinoć je opet padala neka kiša, znači rotkvice. Ovo smo videli juče, crvene se, evo je ovde, vidite kako je crveno, evo je ovde, crvene se, sve su veće i veće. A inače, šantene i šargarepa je pronikla, evo je, vidite, ovo malo, to je sve šargarepa. Znači to je niklo, paprike nisu nikle, ne znam šta je ovo, korov ovaj da čupnem. Paprike još nisu nikle, pitanje da li će nići. Da imamo tamo luk. Evo da prođe ova kiša pa ćemo da kosimo, da se zezamo s tim. Ne znam, nas dvoje ćemo da se otimamo oko trimera, pošto ja volim da trimujem travu, znači ja to obožavam. Pa ćemo da se podelimo pola dvorišta, on pola ja, nešto ćemo smislimo ono. Tako da luk je i dalje super, nismo ga brali. Znači idemo dalje. Idemo dalje da vidimo šta rade kajsije. Kajsije moje, ja sam vaša jedelica. Ima da vas pojedem. Evo je kajsija, ali vidite neki crvić je napao. Ne veze, ovo su neprskane, kako rodi rodići. A da vidimo ovde kruške. E, ova kruška prošle godine nije rodila, ali evo vidite ovde. Sad ima kruška. Evo i ovde kruška. Opa, znači ove godine će da rode kruški. Uuu, kako duva vetar. To je nevjerovatno. Da se ja malo provučem tamo da vidim, valjda neću pokupim krpelje. E, grašak bre, nema šta, prva liga. Malo čupnemo, to što vidim tu travicu, pogledajte koliko je on porasto, znači on je baš porasto, baš je lepo, a ono tamo ipak mislim da je nikao patliđan, Vidjet ćemo kako će biti, ne znam. Ne znam, vidjet ćemo šta ovdje imamo. Ova višnjica, rodila, evo je, vidite. A ova kruška nešto mi je malo procvetala, ali ima ih ovdje. To je ova viljamovka kasna, ona će kasno baš da rodi. Evo ovdje ostala je, to je ona kruška što sam se najela prošle godine. Kruške, ali ova mi nije rodila, ova slatka mala letnja. Ona nije rodila ova. Znači samo je ovdje procvetala. Evo, samo ovdje je procvetala od celog drveta, samo tu. I već su je mravi napali. Jao, i zaboravi, mogli smo da kupimo i kreč, da okrećimo malo voćke, ono. Ali ne veze, neki drugi put ćemo da kupimo kreč. Da okrećimo voćke, ali ono, sve je super u fulu. Da vidimo ovaj luk kako ide, on je dobar isto. Da vidimo lukac. Evo ga lukac, fantazija. Nego kamen je ovdje čupo travu, pa kaže, jujo, dobro nisam luk počupao, dobro si mi rekla. Nije znao da je tu luk, ali dobro je, nije ga video. On je ovo počupao sve. Eto ga lukac, ova je super. I onda ovdje još luka da posadim, znači ima još uvek onaj arpadžik. Stavila sam ga na tamno mesto, treba ga držati na tamnom, mračnom mestu, da ne bi proklijao. Tako da bit će super ono. Eto, mi bili do Grocke, baš je lepo, oduševio se Kameni sa Grockom, kaže, kako ti to tako sve za čas ono. Pa eto, ja sve planiram, znači tačno znam gde ću da idem i nema šta da se šetamo sada, da lutamo, nema da čekamo, kako se zove, ne gledam ja butike i ne idem ja po frizerima i ovo i ono, znači ja sam jednostavna. Sve završim, šta isplaniram, ono, hoću tu, tu, tu i tu i tako i bude. I brzo smo se lepo vratili i eto, ne znam gde je mačak, ali Leo je tu, laje na nekoga. Mačak, verovatno se sklonio kod komšije. Gde si, Leo? Šta je, opet si se zapetljao? Joj, ajde ga otpetljamo. Čekaj, blento. Čekaj, kako si se zapetljala? Beži, ne ližem. Joj, otpetljala sam se. Ajde, otpetljala sam ga. Na koga laješ? Šta ti je ova grančica? Čekaj. Na koga laješ? Jeli debeli? Ma on je blenta jedan veliki. Eto tako, ljudi. Ovo je orgovan sve veći i veći. Što lepo miriše. Ko sapun. Da, ko sapun. Vidite kako mi lepo stoji orgovan. Raščupala sam se, povukla me grana. Nije grana jorgovana me nije povukla, nego druga neka. Ali evo vidite kako je lep jorgovan. Eto tako, ljudi. Ništa, javili smo se. Idemo sad da pijemo kafu. I kako se zove, posle uzeli smo neke sendviče u Grockoj. Sendvič jedan je 130 dinara, a nikad jači. Ja to u Beogradu, znači nisam jela. U Beogradu najjeftinije je koliko bio, kad sam išla na sud pa sam uzela sendvič, bio je 195. I to neki ovolicki, ono. Znači u nekoj pekari, ne daj Bože, ono. A ovdje dobijete sendvičinu, ono. Znači sendvičinu se najedete, za ceo dan vam bude dosta. Tako idemo popijemo kafu pa ćemo da jedemo sendviče i onda ćemo da vidimo šta ćemo dalje, danas još nešto da odradimo, ako ne padne kiša, ako nas vreme posluži, ali vidite kako je oblačno, vidite onaj oblak iznad mene, znači haos živi. Tako da eto ljudi, akcija, pomeram se s mesta, Kameni mi mnogo pomaže, ljubim vas puno, pa se vidimo večeras u live-u. Pozdrav, vum!